Šahovska tabla. A šta znaš, ti si bedak? Pa, moglo bi se reći. A šta da se radi? Znači, samo se cirka, boli vas kurac. Pa šta ćeš drugo? Pa šta, vremenu... Nije cirka, vrati ovo večerivanje. Idi se po flašama. Da vidiš ko njega. Kad vidio flaša piva, ne bi stigu. To 2 flaša. Juče smo 4,5 gaja. 4,5 gaja. 4,5 gaja na sreći. Znači što je mnogo. Ostale još gaja biti. Ja nisam ovo dizati. Provjerala vam kameru da vidim kako će. Pivo bilo, nisam mogla da se sveđam. Hvala Bogu što bi se svađao. Pa nije što jebote pijem. Dobro mi ide vas, sve ne je da se sveđam. Pa hvala Bogu to. I jebi ga to pijanstvo. Kako je to pijanstvo? Nikako. Ne znam samo kakav mi je zvuk na kameri. Mislim da nije... Šta znači kad priključim na komp? Kupujem, prodajem, oduzimam, dodajem. Šta drugo se dešava?